Gospodin Đorđeviću, ja se uvijek vraćam na to. Pre neki dan sam razgovarao sa gradonačelnikom i onako zadovoljan kao rođeni Piroćanac konstatovao da sportskim terminom, da je on prvak države u smislu da je među najboljim gradonačelnicima u Srbiji. Da je Pirot prvak države s obzirom na to da ima uspešne rezultate i što se budžeta tiče i po fondova i sportski centar i javna preduzeća i tako dalje. S obzirom da ste vi iz sporta, meni će biti najlakše da vam sada kažem da ste, da se osjećate, da li se osjećate kao prvaci države? Pa, s obzirom da nisam bio na sajmu sporta zadnjem, a da sam čuo komentare kakvi su bili, mogu slobodno kažem da se osjećamo kao Pirot, stvarno da je Pirot grad dobre prakse i da svi gradovi u Srbiji, kažem, pričaju o Pirotu, ne samo što se tiče sporta. Rekli ste sami gradonačelnik, ima vrlo dobar rejting, ono što je mnogo teško da se izađe van granica našeg grada, da se priča o vama na srpskom nivou. Stvarno mogu da kažem, jako je Vladan moj dobar drug i privatno, da je on najzaslužniji i da on ima, koliko imam ja taj trenerski talenat, to sam njemu rekao, ja mi verujem u Boga, kažemo, imate ili jedan, ili dva, ili tri talenta od Boga. On ima stvarno dar za bavljanje politikom, domaćin je, ponekad i previše štedi, ali vidite na kraju krajeva da je to dobro i da je stvarno Pirot grad, sada već grad o kome cijela Srbija priča. I verujte mi da bi mnogi gradovi, to znam sigurno, poželili i Vladana za gradonačelnika i ekipu njegovu oko njega da vode javno preduzeće u Ustanovi. Ono što treba reći, što je preduslov svih preduslova, to je da čovjek mora da ima cilj, mora da ima viziju, da ima jasnu politiku šta hoće da radi. U našem slučaju to postoji. Dakle, postoji onaj deo koji je za investicije, za socijalu, za poljoprivredu, ali i postoji ona nadgradnja koja je jako bitna za ovaj mladi svet, a to je da se mnogo ulaže u sport, u objekte i ja bih rekao, da vi toliko posla tokom godine imate da ne znate gde pre. Pa jeste, mi kažemo, volimo kad ima posla, ovo je već pretjerano, jer mislim da ćemo napravimo grešku ako ne uzemo neki odmor. Sjetite se samo, kad god su raspusti, mi imamo ili božićnu školu sporta ili imamo kupalište i velike probleme. Kad je vikend, kad svi odmaraju, mi imamo utakmice, bazena mi je pun i svi objekti su puni. Radimo puno projekata, ali ja kažem, mnogo je bitno da imate tu viziju. Imao je Vladan viziju, kad je doveo taj tim, imao sam ja viziju kada sam krenuo sa Urošem. Da sada, kada sam pričao pre 15 godina da ćemo mi juriti olimpijsku vizu, da će karate biti olimpijski, malo ko bi me napravio normalnim, jer Pirot ipak i dalje mogu da kažem da smo probili te granice. Nije bio sredina za vrhunski sport, to moram da kažem. Bez te vizije da možete biti prvi u državi, prvi u Evropi, da imate taj motiv i bez nenormalno teškog rada, mi u sportu stvarno znamo jer tu nema laži, nema prevare, danas se u sportu svi takmiče, možda u politici možete nekog da prevarite jedan put ili dva put, ali u sportu nema prevare, izađete nepripremljeni, doživite nokaut, tako sam ja doživao moj posao u sportskom centru, tako da kažem, bilo bi loše da nemamo puno posla, da imamo dobre rezultate. Normalno je, mi tako učimo i našu djecu i naše takmičare da kroz tu veliku muku, ja imam meni da kažem, meni je sin košarkaš, srednji sin, jutro si otišao u 6 ujutro da šutira pre škole u halike i svakog jutra to radi. I to je, Uroš mi je juče napisao poruku da trenira kao nikad do sada, da je to 4-5 sati dnevno, da uči 7-8 sati dnevno. I to je jednostavno način života. To je model na koji način se stiže. Vizija da ste najbolji i vrlo, vrlo onaj tesan put, novi put, mnogo više padova nego uspona, to je put jedini kako možete stići uspona. U toj politici razvoja sporta vi ste krenuli od onoga što je najbitnije. Vi se dobro sećate kad je Uroš imao 5, 6, 7 godina, kakva improvizacija bila, gde je trenirati. Vi ste sada stvorili sve tehničke, optimalne uslove za rad. Nabrajat ćemo kroz razgovor, ali Pirot ima sve. Odlično pitanje. I sami ste sad, evo, podsjetili kad je Uroš počinjao. Ja ću vam sad reći kako, ja sam iz sporta. Evo, da podsjetim sve one koji napadaju sport. Vi i ja smo imali 1000 razgovora do sada, znam vas potpuno. Kako je izgledao, ja sam bio profesor u školi Mladost.
I taj rezultat je bio svaka pauza, kad nemam čas, kad imam pauzu, dođu Uroš i tada cela ekipa, njih 15-20, u školi mladost nema i dalje hale, tu će, već radimo na tome, u okviru prekogranične. Ja uzmem, znači, onu ribaću četku i moja supruga, znači prvo ribamo salu, prvo smo čistači, onda postavimo tatami, postavim ga ponovo ribamo salu. Znači nismo imali ni jedan termin, nismo imali budžet, ja sam imao Škodu 120L, to je tada bilo 20 godina staro auto. I tim automobilom smo o svom trošku, bez budžeta, išli za Mađarske, za Slovačke, za sve te turnire. Verujte mi da smo palili auto na gurku i da su tad svi klubovi bili u takvoj situaciji. Znači, bez budžeta, bez objekata. Danas pogledajte situaciju. Pedroška renoviran, treba se renovirati, zidu je renoviran ovaj pod. Hala Kej vrhunska, tehnička škola vrhunska, balon hala, sada ono što su svi zaboravili, mi smo sada sve škole, osnovne i srednje, uzeli posao 8 sati, raspodelili su termine, sada mi čistimo, mi održavamo, prepravimo sitne opravke. Znači imate odlične hale, imate halu Kej, imate zatvoreni bazen, imate omladinski stadion na kome Kari Pešić hoće možda leti da pravi kamp u tome najve, mini pitch, terene, otvorene terene pored pedaloške, imate klizalište koje otvaramo sutra, imate zimske sportove, tako da malte ne sada smo razmazili i sportske klube, ali i obične sugrađe. Znači, sutra dan mogu Piroćanci dođu da se kupaju na zatvorenom bazenu, da posle toga otidu u saunu, posle toga da otidu da klizaju, a već sledećeg vikenda može da i da uključimo noćno skijanje. Takve uslove nema nigde u Srbiji. Da, slušam, juče preključe, Beograd se hvali kako ima, ne znam, bazen, pa može to i tako dalje. Prvo mi je palo na pamet, mi to već organizujemo poodavno. Dakle, stvoreni su uslovi, a onda ste povukli jedan potez koji je odjeknuo Srbijom, a to je ta Božićna škola. Krenuli ste u mase, krenuli ste da uzmete decu, da ih spasite i uvedete u sport. To je, ja bih rekao, drugi stepenik. Jeste. Pa evo, ja, i to je dobro, ja sam se sada podsjetio mnogi stvari kad sam krenuo. Tada nisam bio direktor sportskog centra, maltene bila je odlična ideja i krenuli smo, tada je bilo 15 programa, 10 ili 15 programa. Bili su tada rukomet, ženski rukomet, muška košarka i stvarno je to skijenje tad bilo, ako se sjećate, plivanje, ono, plivanje na čiru. I bilo je stvarno iza nas iznenađenje. Kada sam pošao prvi put, znači to je bila reka ljudi u 10 ujutro je bila ta prva božićna škola i bilo je 2000 ljudi na otvaranju. Dobro je pitanje u smislu, tada ste imali 10 ili 12 programe, danas imate 50 programa. Koliko je ta božićna škola doprinela, znači da imate sada i gimnastiku i za muškarce, i imate ritmičku gimnastiku, imate plivanje, imate atletiku, imate bazične sporte. I to znam da ima preko 300-400 djece u tim klubovima. Znači, od nekih 12 sportova, sada već imate 50 programa, nisu svi sportski, ima i škola stripa, ne znam... Neka se deca zabavljaju. Da, neka za vreme zimskog raspusta, ali ta Božićna je stvarno čudo. Čudo je napravila i svake godine mi očekujemo da dođe, ne daj Bože, do nekog pada interesovanja. Jer znate, danas svi pričaju, i političari, svi pričaju o tome koliko treba ulagati u mladost srpsku. Imate sad realan problem da imate Pink televizije, imate realite programe, svašta se dešava u Srbiji, velika broj ubistava, imate crnu Srbiju. Vi ste dobro reportažu napravili na omladinskom stadionu, do 9-10 sati se trenira, posto tamo, to je drugi Pirot, to je druga Srbija. S jedne strane imate, evo moj treći sin isto trenira karate, ali je ceo dan u kompjuteru. Znači, imate privlačne igre, imate te lake zabave. Treba da jedini način gde danas, nema ni vojske danas, gde ćete malo namučiti decu, naterati ih da pušte znoj, da se pomuče da dođu do nekog rezultata, je sport. I ne mogu da shvatim ljude koji kažu nemojte ulagati u sport. Sam Vučić je rekao na skupštini da je 5 puta povećao budžet za sport Republike Srbije. Znači, jedini prostor gde deca i dalje se normalno razvijaju, normalno rastu, normalno prodaju svoje djetinjstvo, su sada sportske hale. Jer tu treniraju, stiču znanja, veština, uče se da gube i da pobeđuju. Ono po čemu ste takođe karakteristični i o čemu sam pričao u Beogradu na zvaničnim skupovima, to je da ste umeli da iskoristite sredstva i da uložite u projekt. Najlakše je odvojiti neke naše pare ako ih ima. Međutim, vi ste
se borili, radili projekte kroz IPA konkurs, uradili mnogo toga i to je još jedna karakteristika Pirota, grada, sportskog centra, pa jeste ekipe koja to radi. Karakteristika grada, kancelarije za lokalne ekonomske razvoje, ali i sportskog centra. Tako je. Evo sad ću da vam kažem. Prvo, Sajam sporta zadnji koji je bio, ja sam bio tad na prvenstvu države u hali sportova. I prišao mi je trener iz Zrenjanina, on je predsednik sportskog saveza Zrenjanina, kaže nešto, zašto, kaže, niste bili, pa svi su se, kaže, Pirot, gdje su Pirotjanci, niko nije došao. Došli smo u jednoj fazi da se uopšte ne hvalimo, da ne idemo ni da prijemo priznanje, ali da puno radimo. Ono gdje je sportski centar napravio iskorak, a nije naš posao su pre svega održavanje objekata, ali se mešamo u sve, to je, moram da kažem, slobodno dobro za ceo grad, je pisanje tih projekata. Mogu da kažem da slobodno smo mi jedina ustanova, pored opštine, koja ume sama da napiše projekat, prvo da izabere dobro, da ga napiše, da konkuriše i da ga realizuje. Taj kapacitet, osim kancelarije... Ali dobije i da realizuje. Da, nema niko. Znači, to slobodno mogu da kažem i mi se time ponosimo. A verujte mi, to radimo bez para. Znači, omladinski stadion, klizalište, pitch tereni i sada ovaj adrenalin park, znači mi ne dobijemo jedan dinar za to. Naše plate su, mogu slobodno kažem, vrlo slabe. U sportskom centru je prosjek negdje 35-40 hiljada dinara. Ovi sa srednjom školom imaju 25-26, a taj tim radi na dobijem, sada smo dobili još 300 hiljada evra. Napisali smo projekat za atletski stadion, znači ne samo atletske staze, nego atletska borilišta koji je preko potreban za školsku olimpijadu koja će biti u Pirotu. Nažalost, taj projekat nije prošao i ajde Pirotjancima objasnim tu celu priču. Znači, sve pare iz prekogranične saradnje se dobijaju, znači, iz Evropske unije, to su bespovratna sredstva. Taj omladinski stadion nije od poreskih obveznika grada Pirota, nego je pre svega zbog same opštine, zbog dobrih timova i zbog dobrih projekata, jer smo se takmičili sa drugim gradovima, te pare su stigle u Pirot. Da se napiše jedan projekat, verujte mi, to je stvarno, ti projekti preko gradnje saradnje su projekti nad projektima. To, ko nije pisao, taj ne zna. I od prevođenja, i greši se, moram da kažem, mi smo taj projekat sami prvi put napisali skroz i nažalost, evo šta se desilo, opština Božurište sa kojima smo mi hteli da budemo, to odlična opština, morate imati dobrog partnera. Mi imamo odlične reference, oni tada nisu imali su izbore, nisu sklopili vlast. I nama je propao, pa smo tražili bilo kog, pa je upalo jedno selo, pored Montane, projekat je za mlade, a tamo je, u tom selu je prošle godine 70 godina. Tako da smo imali male šanse da prođemo i nije nam prošao projekat. Ali, opština je preko nas konkurisala, znači to moram da kažem, sa još dva projekta mi imamo dobre reference, do sad smo dobili skoro 1 milion evra, za adrenalin park i za školu u temsku rekonstrukciju. Adrenalin park je prošao, počeli su radovi, verujte mi, ne to znamo... To ukupno koliko beše? 301 hiljada evra samo za srpsku stranu. Znači, za našu stranu? Za našu stranu i prvi put imamo veći iznos od Bugara. Dobro. To je odlično i tu se bije bitka. A u Temskoj šta će biti? U Temskoj nije prošao projekat, to je rekonstrukcija škole. Znači, da. Rekonstrukcija škole, isto je projekt sličan kao u Dojkincima, znači, znači kapaciteti. Od vaših projekata prošao je adrenalin. Adrenalin park koji podrazumeva znači, da se napravi jedan skate park ispred bazena, da se naprave znači, jedna valovita biciklistička staza pored i temelj za veštačku stenu. Te veštačku stenu ćemo sami nabaviti jer je toliko bilo para, toliko su bili pregovori. I sada su krenuli sve te radnje, mi smo sa Vršecom, sa njihovim projektnim timom u stalnim dogovorima, već je bilo puno nervoza, oni menjaju svoj plan, to je proces koji stalno ide i verujte mi, nije bez problema, državni revizori su nas, samo za omladinski stadion i za ovo klizalište, bili su tu, mesecima su bili, i verujte mi da su na kraju, bili su tu razgovori, maltene 8 kafe, 6 smo imali račun. Do 2 kafe su kontrolisali negde u Domu kulture, nisu isfakturisali tih 8 kafa koje je bilo. Idu, stvarno je to jedan veliki orman dokumentacije, puno živaca, puno znanja i mogu slobodno kažem, to je naš treći projekat već koji mi radimo. Ovaj put normalno, uvijek je tu kancelarija da nam pomogne ako nešto za škrip, jer se stalno menja. I jedno stela, mogu slobodno kažem da smo se već osamostalili i to je, mislim, jedan benefit i za opštinu, da takvih institucija koje apliciraju i sami pišu projekte, znači, što više da privučemo pare, mislim da je to najvažniji posao za opštinu i mislim da smo mi tu prvaci Srbije.
Ja pokušavam da razgovaram onako kako je sled stvari. Dakle, govorili smo o viziji, govorili smo o stvaranju uslova. Ono sledeće, što, o čemu takođe pokušavate da pravite rezultate, to je da vi im obezbeđujete talentima i trenerima talentima da mogu da određenim sredstvima se obezbede da mogu treniraju i trenerima da mogu da dobiju određene licence, što je dalja osnova za napredak. Da, ja kažem, bez sportske infrastrukture je super, a da napravite vrhunskog sportistu, to vam je kao da izgradite jednu halu, okej. Okay. Rudarski posao. To je rudarski posao. I evo da vam kažem za Uroša Mijalković, ja imam vrhunskog sportistu. On je ove godine, niko nije bio zadovoljan u klubu, ali pogledajte sada na VKF, Svetsko karate federacije. On je bio četvrti u Evropi, na Stenjerskom, izgubio medalju, to smo gledali u hali uživo. To je bilo 2-1, ja sam posle dobio meč. I on je 11. na svetu, zbog onog repasaža. Ja to nisam znao, Uroš mi je. Marko Rajković mi je poslao. I on je negde na toj rang listi od 1000 karatista, sada je kao u tenisu. Znate, kad uđete u 100 u tenisu, on je 37. Znači, od tih 37 pola će da prestare do olimpijskih igara. On je realno 15. I on to zna. Za olimpijadu da se kvalifikuje je potrebno biti u prvih 10. Znači, to je nenormalna norma koju su odredili, zato što je karate prvi put olimpijski. I da budete prvi, među prvih 10. Ajde da su među 8 u Evropi. Znači, ili da su među 16 u svetu. Pa bi tu bilo šanse realne. Sada ovo će biti velika bitka, bit će potrebno i puno sreće. Ali da vam kažem o tim troškovima. Uroš ima sportsku stipendiju grada Pirota. Urošu su plaćena, nažalost, naš sportski karate savez, Karate Federacija Srbija, malte ne samo jedno takmičenje platila. I sada kad vidite vi budžet, moj budžet, 1.300.000 ili 1.400.000, verujte mi da smo mi samo za Uroša negde dali oko 700-800.000. Samo tu, znači svaka premier liga je preko 1000 evra, svetsko smo sada platili, to nismo očekivali, pa zadnje prvenstvo države sam ja finansirao iz mog džepa, nismo očekivali da ćemo platiti svetsko seniorsko prvenstvo, to nikad nije bilo. Ali ja mislim da je savez u nekim finansijskim problemima i malte ne, sam vrhunski sportista, unazad 15 godina, koliko se u Uroša ulagalo, to je nenormalno pare. Da nema tih sportskih stipendija, on kad ode na to svetsko prvenstvo, on je tamo 7 dana, on ima samo doručak. I ako je 7 dana u Tokiju, na primjer, znači on mora po 100 evra dnevno da troši, ja sam i sa Saško Sokolo pričao, znači, po 100 evra mora da trošiš jer je tamo sve skupo u tom olimpijskom selu ili... Znači da njemu ta stipendija za to služi. Moram da kažem da stvarno pratimo sve vrhunske sportiste. Aleksa Gaca bio je moj otac pre neki dan. Imaju oni želju da ga vrate. On će najvratnije, neka oni priču o tome. Sad je postigao odličan rezultat. Da. On njega hoćemo da vratimo. On će najvratnije biti od stipendista, ali gledamo da tu pomerimo od aprila maja. Njega hoćemo da vratimo kroz tu stipendiju, ono vrlo bitna. Znači, pričamo o državnim prvacima. Uroš Senjerski, Uroš Jović je prvak države. Saška je bila na olimpijadi. Saška je bila na olimpijadi. I znači, Danica to su već... Gogov, onaj, Danica Gogov, dečko, onaj mladi, Denčev, kako beše. Delčev, on je bio karatista kod mene. Tako da imamo, stvarno imamo, imali smo Luku Vasića koji već u košarkašu ima odlične fubere. Mislim da se pirotski sport proširio, da stvarno sad zaslužuje još jaču podršku opštine Pirota, vidite da država ne daje para. Mislim da se razvio pirotski sport u najzdravijem smislu reći, normalno ima puno prostora da se napreduje, ali imamo vrhunske sportiste, Uroš ima taj međunarodni razred, moram da kažem da on ima stipendiju već od moje plate državnu. Da, njega je... zaslužio. Zaslužio i trener je zaslužio, to je posebna priča. I kada se pogleda sve to, imamo vrhunske sportiste i na dobrom putu i prvi put jurimo vizu za olimpijadu u Tokiju. Nije sigurno da ćemo osvojiti bilo ko, ali postoje šanse 50-50 da imamo za pirotski klub registrovanog olimpijca. To je ono što, ako se ulaže, onda ima rezultata. Dakle, vi ste radili na dva, na više kolosek. Objekti, masovnost, iz masovnosti kvalitet. Tako da je ta linija... Sve smo pogodili. Da. I još nešto, u ekipnim sportovima, pogledajte,
koliko tu obaveza treba, niko nažalost u Pirotu osim opštine ne finansira klubove. Ugasio bi se pirotski sport momentalno. Koliko samo treba za radnički, ljudi kažu da, 6-7 selekcija, koliko za košarku, 6-7-8 selekcija, da ne nabrajam. I svi oni su u republičkim rangovima takmičenja. I rukometašice, i fudbaleri, tako je, i košarkaši, i tako dalje. Dakle, i tu ste pogodili. I tu smo pogodili, to su, kažem, oni tradicionalni srpski sportovi gde je najteže ući. Evo, pogledajte sada košarkaške utakmice, ja sam upravno odboru. Izuzetno kvalitetna liga, znači, Radnički izuzetno kvalitetna liga. Izuzetno, znači kvalitetan fudbal, mislim da je Radnički, ja sam znao kada su doveli Marijana za trenera. Otprilike mogu da prepoznam, stvarno toliko sam iskusan. Dođem na trening, ja kažem, mogu da vidim šta će da se desi sa ekipom. Mi smo prošli put sa Mihajlom pogodili, sada Marko Spasić. Pirotjanci, to sve Pirotjanci, pirotski treneri, da. Naša deca. I mogu da kažem, evo, taj ekipni sport koji ima izuzetnu tradiciju, pogledajte košarkaška, ABA ligu pogledajte, pa pet gledalaca nema. Kada to je tužno da gledate... Svake subote je krcata hala. Svake subote. Radnički oko 2000 ljudi. I šta je fascinantno, vidite koliko Pirotjanci, kad izgube košarkaši, naši košarkaši dobiju uvek aplauz. Jest. To, znači, to je ono što je dobro. Vide se naši i ovi takozvani stranci, ja ih uopšte tako ne delim, mislim da su... Oni momci ginu za Pirot. Rašić i Filipović, isti kao Pendić i Skansi, i mislim da je ekipa odlična, i mislim da je to pravedna pirotska ekipa. Sada je jedan važan meč, ja mislim da će da se prelomi, da li idemo gore. Sutra s Holubarom. Ali liga je takva da svakog može da pobedi. Ja sam bio, kažem, i na fudbalu, prvi put ove godine sam gledao više nego inače. Treći je Radnički. I Radnički sam gledao i stvarno onaj fudbal, mislim da je već za prvu ligu, Marijan je odličnu ekipu sastavio. Tu su ženski klubovi, ŽKK, rukometašice. Tako da, slobodno mogu da kažem, ono po čemu mi vidimo u sport centru, da nema termina do 12 sati. Znate li koliko su nas napadali za pitch terene, za hale, za sve? Do 12 sati nemate slobodno, do 12 uveče nemate ni u jednoj sali slobodno školsko tim, što je odlično za opštinu. Sve Đorđeviću, pokušao sam da više segmenata dotaknemo, dosta toga nismo doveli isto ovde Zavod za sport, da mogu sporti i tako dalje da ne nabrem. Ajmo sada, i podigli ste lestvicu, kako ja to kažem. Ajmo sada od 2017. Koja je vaša posebna želja Nenada Đorđevića, koji je Zavod sporta, šta biste recimo želeli da još poklonite Pirotu? Nikada nije dosta. Pa ne znam, pravo da vam kažem, mi apliciramo za tu atletsku stazu. Znači, to je onaj projekat gde ja kažem da nismo uspjeli. Znači, prvo, što ti se preko naše saradnje, verujte mi da kad su određivani prioriteti, moja ekipa iz sport centra je bila tu kada su se određivali opštine prioriteti i borilo se da sport bude prioritet i dalje. Nije, turizam je prioritet, ali smo mi našom zaslugom, delom našom zaslugom, uveli i mlade. I znači mlade i sport. Gledat ćemo kroz tu prioritetnu osu da izgradimo atletski stadion, jer je to pre svega... Mini pišta, jedan teren sa veštačkom trenom je potreban. Da, teren isto za terene fudbalskog kluba Radnički. Što se tiče objekata to, što se tiče sporta, želeo bih da Danica Gogov-Urošiović, da nastave svoj put, da se Aleksa Gace vrati, da košarkaški klub Pirot uđe u prvi krug. Da Uroš pobeđuje na evropskoj i svetskoj sceni. Da Uroš najzad osvoji jednu medalju na evropskoj. To je, ja vam kažem, mnogo nam je teško. Prvenstvo Evrope u Švajcarskoj do 21. godine. Uroš povređen, palac mu je bio povređen, 2-1 izgubio od Francuza. Sigurna medalja je bila. U Tokiju smo bili, Tokio je, na Okinavi, to je premijer liga, najjača na svetu, svetsko prvenstvo. Uroš je radio fenomenal, ja sam mu bio u uglu, nije bio selektor. Došli smo do borbe za bronzanu, 1-0 je vodio 15 sekunda pred kraj, 2-1. Evropsko seniorsko prvenstvo, 2-1. Znači, stvarno nam je muka nam je, bukvalno ta medalja neće da dođe, neće seniorska, evropska, svetska medalja. Ali mislim da je, pošto mi verujemo u Boga, da je to neki put, i nadam se da će najzad da nam se vrati, ako ne sad, bar da osvojimo tu olimpijsku vizu i da imamo... Gospodin Đorđeviću, jedno ste mi rekli jednu filozofsku misao, filozofska jeste životna, koja mi je ostala upamćena, a to je samo gladni mogu da prave rezultat. Ja sećam, vi ste počeli kao sportista, pravili rezultate, pa ste onda kao trener
napravili velike rezultate i sad u tom nekom životnom kretanju kroz sport, sada ste direktor jedne institucije koja je takođe napravila rezultate, ali kroz sve to pratila vas je muka i želja da bude što bolje, da bude što bolje, jer vi to niste imali. Ako ja nisam imao, neka imaju sad ovi mladi. Jeste, ta muka, i ja sam, da se vratimo na početak razgovora, bez tog trnovitog puta, ja sam rano u detinjstvu ostao i bez oca, znači nisam imao finansija, u Beograd sam otišao da studiram, izdržavao sam se putem sporta, znači ja sam bio član Dinama iz Pančeva, i hvala Bogu da je to bio najbolji klub i sada najbolji klub. Karatu sam ispekao zanat da sam završio DIF. Ako vam kažem da u ovim zimskim vremenima da malte ne nisam, odem u Beograd i budem na ulici. Znači otidem u studenjak tamo ili u studentski dom u Košnjuku. Učim do 12, gledam kada se studenti raspomeru. Ja sklopim dve klupe, stavim ćebe i tako sam spavao. Znači danima. Učim djecu moju. Da bez tog, učim i Uroša i moje karateste, da bez te muke, bez takvog jednog puta nema ni rezultata u životu. Tako sam postavio standarde u sport centru. Uopšte se ne osjećam kao direktor, osjećam se kao servis. Mogu slobodno kažem da nosim velike krsti svi moji saradnici koji rade, jer nama nije lepo, ali ajde, mi prijemamo platu za to kolika tolika je, ali najveća satisfakcija za to kada prođete, kad vidite na omladinskom stadionu će biti otvoreno klizalište, da imate pištanje, da imate zatvoreni bazen, to je najveća satisfakcija i najlepše zadovoljstvo koje nema novaca, ja kažem, da vam neko plati, niti te medalje Uroševe i ta osjećanja koje imate u sportu ne može ništa nadomestiti. Rođeni smo i vi i ja ovde u Pirotu, rođeni smo u sportu, tako da imamo damare, imamo osjećaje kada je u pitanju sport i radujemo se do suza pobedama, tako da sva ova priča je potpuno jasna. Za kraj ću vam omogućiti da našim sugrađanima čestitate Novu godinu. Ja ću samo pre kraja, samo da odgovorim na jedno pitanje što tiče bazena zatvorenog, pošto je mnogo bilo priča. Izvinite. Pa ću posle da čestitam Božić pre svega. Ali ajde da kažem, bilo je na skupštini zadnje puno pitanja za zatvoreni bazen, ja se nisam do sada oglašavao jer stvarno puno posla. Prvo da objasnim svim Pirotčanicima zašto zatvoreni bazen nije bio kao stavka posebno u budžetu na zadnjoj skupštini. Bazen nije kao projekat išao je prve godine jer je to stalna aktivnost sportskog centra. Možda je prve godine bio, mi imamo 17 objekata i zato više nije. Moram da kažem na radost svih naših sugrađana i radnika sport centra da je bazen zaživeo. Pre svega zatvoreni bazen je jedini u Srbiji koji ima ovakve cene karata. Znači imate 50 dinara za đake, imate 50 dinara za penzionere, imate 1000 dinara mesečnih karata i ako vam kažem da je ovo jedini zatvoreni bazen gde nemate nijednog zapošljenog radnika, znači nijednog zapošljenog radnika, a znate da postoje sportski centri u Srbiji, ja znam, neću da kažem koji su sada gradovi, koji imaju napravljene gotove sportske hale i ne rade zbog toga što im nisu omogućili zaposlenje jednog radnika. Zatvoreni bazen nema ni jednog zaposlenog sportskog radnika. Svi zatvoreni bazeni su u gubitku, ali gubitak zatvorenog bazena je nivou sportske hale Kej. Tih 90 miliona koliko je minus, ja mislim da Pirotčanci zaslužuju tu cenu karate, pre svega penzioneri 50 dinara, da Pirotčanci zaslužuju ono što ste vi rekli Beograđani. Beograđani se hvale kako su sad počeli nastavu plivanja, da mi imamo druge i treće razrede, druge i treće razrede osnovne škola, negde 800 deca imaju potpuno besplatnu nastavu fizičkog vaspitanja, potpuno obuku plivanja, a znate da 70% dece pirotske ne ume da pliva. Kada za 10 godine prođu svi ti drugi razredi i kada se neko dete ne utopi, kada nauči da pliva, ne možete shvatiti koliko je benefit. A da ne pričamo koliko su problemi sa deformitetima, da je tu bazen najbolji. Ono što je meni, ove godine je toliko gubitak. Sljedeće godine potpisali smo za vas vest sa Tiga Tiresom. Njihovi radnici će dolaziti, mislim da ćemo od njih imati 5-6 miliona godišnje. Struja, nešto nevjerojatno što je desilo, EPS je do sada naplaćivao 12 miliona za sve objekte sportske. Sada je bila javna nabavka stila, EPS je ponudio 6,5. Znači, troškovi bazena će se smanjivati,
i bit će na nivou sportske hale K. Ako ljudi misle da deca ne trebaju da imaju obuku, da imaju nastavu fizičkog vaspitanja, da imaju besplatan termin, da karta bude 50 dinara za penzionere i da budu te cene karata, neka kažu, mi ćemo... Gospodin Đorđević, slušajući vas, prosto mi je krivo i uznemirio sam se da vi koji je toliko toga uradio ljudima koji samo kritikuju, sada morate da objašnjavate, ne morate, već ste želi da objašnjavate. Oni su čak govorili da nama i nije potreban bazen, pominjali tikve i tako dalje, ali oni su time pokazali koliko vrede i kakvi su im tragovi. Dakle, glavu gore, sve što ste uradili... Ja hoću to sugrađenima da kažem, naši sugrađenima, a oni to sami vide. Naši sugrađeni, ono što ja hoću da kažem, su zadovoljni našom uslugom i cenom karata. Sada je bazen, kada pogledate, svuda u gradu je prazno. Oko bazena vrvi kao u košnici. Bazen je bogatstvo. Da, bazen je bogatstvo i nema cena. Božićne praznike, novu godinu, pravoslavnu novu godinu, sa zadovoljstvom, izvolite, čestite. Evo, ja čestitam svim vašim slušalcima, sada i gledalcima. Našim sugrađanima, da. Našim sugrađanima koji nas gledaju, srećne božićne i novogodišnje praznike. Ja novu godinu generalno gledam da se odmorim, Božić se spremamo da slavimo. I evo, već sada mogu slobodno kažem, Hristos se rodi, Zoki Nikolić je kolačar za Božić, već su počele pripreme, znate onaj gulaš za sve. Sljedeće godine će sport centar preuzeti kolačarstvo. Evo, želim sve srećne praznike i još bolju godinu nego što je ova bila svim našim sugrađanima. Ja vam se prvo čestitam na svemu i zahvaljujem što ste govorili za našu medijsku kuću. Hvala i vama.